Stanje koje nas čeka u 2015. godini može da se popravi. Evo dve stvari kako mi iz Delte vidimo da to može da se popravi. Prvo, sigurno ste jutros pročitali, 1100 milijardi Centralna evropska banka je namenila za plasman, za direktno ubrizgavanje u privredu svoju. Sigurno da će jedan deo tih para nekako doći do nas na indirektan način, ne na direktan, jer mi nismo članice Evropske unije. Ali sigurno ne u toj meri u kojoj nama treba. Međutim, ja moram da vas podsjetim da naša centralna banka drži visoke obavezne rezerve. I mi danas imamo sredstva poslovnih banaka u centralnoj banci na ime obaveznih rezervi, što u dinarima, što u devizama, oko 4 milijardi, nešto preko 4 milijardi. Znači, šta se dešava? Centralna evropska banka daje pare bankama za pospešenje privrede, a istovremeno naša centralna banka je dosta povukla pare od banaka. I moj predlog je bar 50% ili jedan deo od ovih da se direktno centralna banka ubrizga privredi, da pokušamo da oživimo privredu. Da ne bi sutra neko kazao Delta traži za sebe, mi nemamo problem u likvidnosti i nećemo sigurno koristiti pare koje centralna banka bude namenila za privredu. Takođe, jedna pozitivna stvar desila se usvajanjem zakona o planiranju izgradnje. Međutim, problem je što još podzakonska akta nisu doneta. I slobodno mogu da kažem da se zakon ne primenjuje. I ja molim vladu da što pre donese podzakonska akta kako bi zakon to pre stupio, jer mislim da ovo što imamo teškoće koje sam iznao, možemo dosta da ublažimo novom investicionom klimom. Jer mi moramo po svaku cenu da stvorimo investicionu klimu kako bismo na neki način nadomestili pad potražnje za robove.